U 105. epizodi emisije Imamo rešenje gledat ćete smeštaj goveda na farmama srednje kapaciteta u Topolskom kraju. U rubrici Imamo problem saznaćete koje poteškoće moraju da reše stočari kada govorimo o smeštaju krava. Rubrika Imamo rešenje pokazuje vam na primjeru trojice domaćina na koje sve načine možete kvalitetno držati nekoliko desetina goveda. U finalnoj analizi čućete savete i preporuke naša tri domaćina i kako stiču nova znanja o govedarstvu. Ostanite uz Agro TV jer mi uvek imamo rešenje.